Bog pomogao svima, dobri moji Srbi, Bog pomogao, evo mene, ja se opet pojavljujem, nadam se da ću od ove nedelje biti u svom redovnom terminu i nadam se da ću moći da vam pričam neke pametne stvari. Kao što sam se i do sada trudio, sad, ali su bile pametne, vi ćete prosuditi. Prošlo je dosta vremena, ja sam imao mnogo problema. Mogu slobodno reći da sam proživao najteži period svog života. Definitivno ovako nešto nisam mogao ni sanjati da će biti, da će mi se događati. Ali u ovom trenutku to sve izgleda kao prošlost. Da li će se još neke stvari događati, ne znam. Ali za sad sam se malo negde delimično opustio. Mnogo je vremena prošlo, više se ne sjećam ni gde smo završili zadnju priču. Ovu ćemo početi od najaktuelnijih trenutnih događanja, a to je ovaj rat koji besni u Ukrajini. Znači, došlo je do toga do čega je došlo. Videli smo kako je sve to išlo. Videli smo da je Rusija upozoravala mnogo puta NATO i njihove oficire i glavešine da ne čine to što čine, da se ne približavaju ruskim granicama više nego što su već, ali oni očigledno nisu dobro čuli ili nisu hteli da razumiju poruku. Posledica toga je ovo što se sada događa. U ovom slučaju budite sigurni da, osim ako se neke nepredviđene stvari ne dogode, ja se nadam da neće, Rusi neće stati. Znači, ići će do kraja ovde, čisto da pokažu ko je trenutno vodeći u svetu po pitanju ratne tehnike, jer oni jesu zaista vodeći po pitanju ratne tehnike. Jedini problem kod njih je što ta njihova superiorna tehnika, koja je zaista tri generacije ispred zapadnih proizvoda slične namene, nemaju još toga u dovoljnoj količini. To je ono što je trenutno najveći problem Rusije i bojim se da će, ukoliko dođe do nekog dugotrajnog iscrpljujućeg rata, da će Rusi imati ozbiljan problem, jer neće moći da stignu na više polja da rade, a to je da održavaju domaću ekonomiju zdravom, koliko toliko u tim uslovima kojima su, i privredu, a da će pritom morati da pritiskaju i da proizvode i dalje ta napredna oružja koja već imaju i da razvijaju čak nova, jer brzo će ovi stići za njima i sa hipersoničnim raketama i sa svim ostalim što oni sada imaju i elektronskim sistemima ratovanja. Izvinjavam se, ovo je malo posledica COVID-a koji sam nedavno preležao, pa kažu post-COVID i šta ja znam, ali nećemo se danas baviti time. Ostavit ćemo to za neki drugi put, znate. Možda je danas bolje da se pozabavimo ovom pričom koja je krenula oko ovih laboratorija u Ukrajini. Ja sam još pre godinu i po dana, ne sjećam se da li sam u nekoj priči pričao, verovatno sam pominjao, ali onako usput da to previše nikome ne zapara uši, da sam imao informacije iz Sibira da Ukrajina gradi 20 BSL-4 laboratorije. Da bi vam bilo jasnije šta je BSL-4. BSL-4 znači bio security level. Nivo bezbednosti tih laboratorija je najviši mogući. Znači, četvorka je najviši mogući nivo. Doduše, kod Rusa je to obrnuto, pa je BSL-1 kod njih je najviši nivo, a BSL-4 najniži, a ovde je obrnuto. Znači, u toj nekoj međunarodno priznatoj, ajde da kažemo da je to nešto svetska organizacija
ova zdravstvena takozvana ustanovila. Taj BSL 4, to su laboratorije koje imaju u sebi, u svom sastavu, više tih jedinica laboratorija i gde su sve te laboratorije u potpritisku, znači iz njih se izvlači vazduh koji je u njima, a operateri koji rade, odnosno laboranti, naučnici koji rade na tim projektima, ulaze u skafanderima, ali to su skafanderi koji zaista više liče na one što nose astronauti, kosmonauti, nego na ove krpe koje nose po COVID bolnicama. Znači, to je potpuno hermetički zatvoreno, oni udišu vazduh koji je filtriran i dolazi iz polja, oni su na vrhu te svoje kacige gore koju nose, imaju jednu spiralno crevo, ako ste vidjeli na kamionima, ovim šleperima, ona spiralna creva koja hidrauliku povezuju da bi kočila i prikolica, a ne samo kamion, to su takva creva, vrlo otporna. I kroz ta creva oni i dobijaju vazduh i naravno izbacuju ono što izdišu. Takve laboratorije do pojave ovoga COVID-a ili ove boljke, trovačine ili kako god već da nazovemo, a ja ne znam da li ih je bilo 20 u svetu, mislim od toga je pola bilo američkih, a imale su naravno i druge napredne zemlje, mi nismo imali ni jednu. Međutim, sad evo počela je priča kako kod nas postoje neke te laboratorije, ali ja dok ne proverim to, ja se ne bih zaletao sad. Za BSL-3 znam, to nije problem, to postoji na par mesta, ali to nije ni blizu onoga što je BSL-4. Znači, jedino mesto, iako se pominju tu razne neke lokacije i veterinarski zavod u Kraljevu i Niš i šta ja znam, ali pazite, i BSL-3 može da obavi neke ozbiljne stvari i oni su već prilično zaštićeni, tako da moguće je da se i tu rade neki eksperimenti, ali mesto na koje ja najviše sumnjam da je napravljena BSL-4 laboratorija jeste Naučno-tehnološki park na Zvezdari. To je ipak nešto što je novosagrađeno i to je ipak nešto gde su ljudi mogli da, dok je građeno, uplaniraju tako nešto, jer mi takvu laboratoriju nismo imali, a obzirom da sada hoćemo da budemo i veliki svetski proizvođači vakcina, nama je takva laboratorija jednostavno neophodna. Sad, da li je i ta laboratorija, kao i ove ukrajinske, finansirana od strane Pentagona, to jest njihove agencije DARPA, to ja ne mogu još uvek da znam, ali ću se svakako potruditi da proverim šta se tu događa, pa ćete sigurno biti blagovremeno obavešteni. Čim ja budem znao, znaćete i vi. Znači, šta se događa tu, ja bih voleo da znam, pa potrudit ću se i da i saznam. Znate. Što se tiče ovih Ukrajinaca, znate, meni je i u to vreme kad mi je stigla ta informacija pre godinu i po dana, 20 laboratorija, šta će, kome 20 laboratorija, neku jednoj napravi, ne znam, 20 tih odvojenih soba, pa u svakoj nek radi odvojenu stvar. Ja nisam siguran baš tačno kako to sve funkcioniše, ali očigledno da postoji neki jak razlog zašto je to toliko, a koliko čujem sad neki najnoviji podatak da ima navodno 31 ta laboratorija već. I znao sam tada i od istih ljudi sam saznao da je COVID napravljen u baš takvoj laboratoriji, ali u tom centru Lugar u Tbilisiju. Znači, COVID je napravljen u Tbilisiju i onda je prenet u Wuhan, u BSL-4 laboratoriju takođe, koja je bila pod zakupom Amerikanaca u tom trenutku i u čijoj izgradnji je čak učestvovala ona Bill Gatesova fondacija, čini mi se Gavi ili kako beše se zove. Tako da sve to nekako kad uvežete vidite da je to sve ipak jedna jako dobro organizovana stvar, ali znate kako kaže u Svetom pismu, kaže neće ništa biti tajno što neće biti javno. Znači, ili kako to narod kaže, zaklela se zemlja raju da se tajne sve saznaju. Znači, ja ću vam ostaviti dole u tekstu onom tamo što naš doktor Neša uvek
ostavi ispod svakog videa. Ja ću vam ostaviti ovaj jedan link gde ćete vi moći da odete ovaj tamo, vidjet ćete, folderi su ovaj označeni na ruskom jeziku, ali ovaj sami dokumenti unutra su na engleskom. Znači, to su ugovori i ovaj razni sporazumi i tako dalje između američke vlade i ukrajinske vlade, da se ovaj pokrene ta priča i da krenu da se rade te laboratorije. Čak za neke imate tamo i tačne lokacije sa GPS ovim koordinatama, znači geografska širina, geografska dužina i tako dalje, što prosto neverovatno da tako ovaj nešto procuri, ali očigledno je da je ta američka takozvana duboka država postala strašno šuplja. Znači da tu ovaj se informacije odlivaju na sve strane. Pritom, koliko ja vidim, Amerikanci nemaju apsolutno nikakve obaveštajne podatke o tome šta se događa u Rusiji i kakvi su ruski planovi, što je vrlo zabrinjavajuće za jednu veliku silu, da ne može svojim obaveštajnim službama, pošto Amerikanci su poznati po tome da za svaku glupost imaju posebnu obaveštajnu službu, da ni jedna od tih obaveštajnih službi ne može da prodre u vrh ne vojske ruske, nego bilo čega što odlučuje u Rusiji. Znate, ovaj, i oni jednostavno su neinformisani, oni ne znaju ni kakvi su planovi, ni šta Rusi misle, šta je njihov konačni cilj. Znate, pazite da vam kažem, kad Rusija krene u rat, ona ima svoj ratni cilj. To je ono što mi nismo imali 91. Znači, mi 91. smo trebali da kažemo, naš ratni cilj je, ako je to bila ona Šešeljeva priča, je šta ja znam, Karlovac, Ogulin, Virovitica, ne znam šta je on tamo pričao, znači, kaže, idemo do te crte i dalje nećemo. Međutim, ono je bilo, jedan govori ovamo, drugi daje druge komande, treći daje treću naredbu, ovaj pošalje tenkove na granice bez oružja, bez municije, pobiju i kozečeve i šta ja znam, onaj jedan jedini pukovnik ovaj Popov, koga ja i lično poznajem, eto, on tamo dobio neke godine robije zbog toga što je upravo uradio takvu stvar, znate, što je normalno, je, znate, ako vi blokirate jednu kasarnu, ako vi vojsci ne date hranu, vodu, ako vi struju, ukinete im sve mogućnosti, pritom se naklatarite na kapiju te kasarne, i ovaj ne date, kao niko sad neće izaći, znaš, e pa sad čekaj da vidimo da li nećemo da izađemo, onda je čovjek lepo naredio gazi i prošao je oklopni transporter, preko zgazio nekoliko ljudi i onda je on osuđen, čini mi se, na 8 godina ovaj, u Sloveniji zbog ratnog zločina ili već kako oni to tretiraju. Znači, Rusi imaju svoj ratni cilj za koji mi još ne znamo gde je ni šta je. Znači, da li se taj ratni cilj odnosi upravo na ove laboratorije, a ono ovaj što je meni poznato, opet kažem, iz istog izvora je sve to, to je da se sprema taj opasni virus koji će imati mnogo, mnogo pogubnije ovaj posledice od ove igračke koju smo sada imali. Mada ni ova igračka nije baš igračka, znate, mislim, ovaj, mnogo ljudi je ovaj ostalo bez svojih bližnjih, pa evo i ja bez svoje majke. Ovaj, ja sam ga dva puta preboleo, ali kažem, nije naivno, ali ovo će biti mnogo gore. Znate, to ovaj su oni onda meni rekli da će to biti jedan potpuno nova ovaj soj gripa koji će nositi kodnu oznaku. Vi znate, svaki grip ima ono H1N1 je bio, recimo, svinjski grip, svaki ima taj H i N. I H i N imaju svoje brojeve. Pa sad N brojevi idu, recimo, do 11, a H brojevi da li do 15, 16, recimo, i to. Ovaj bi trebao da bude, pošto H još nije definisan, znači HXN12. Znači, ta nova komponenta N12 bi ovaj determinisala nešto, neke njegove posebne karakteristike. Ono što oni žele da naprave, to je nešto što bi najviše ličilo na Nipah virus, a to je da ima dosta visok procenat smrtnosti, a to je kod Nipaha negde 40-45%. I što im je još bitnije u celoj priči, da ima jako dug period inkubacije. Znači,
45 do 60 dana. Zašto? Zato što bi svi bili zaraženi na ovoj planeti, a ne bi znali da su zaraženi. Znači, kod nipah virusa je problem isto kao i sa ebolom. On je virus koji se pojavljuje samo u jednoj regiji i nije se širio, osim izdvojenih slučajeva, a to je vrlo malo da se širio sa te teritorije, kao i ebola isto. Ebola je tu samo na tom nekom severozapadu Afrike i ona se dalje, gde god je krenula, tu je stala. Znači, nije se širila. Išli su ti lekari iz tih humanitarnih organizacija koji su lečili te od ebole, pa se zaraze i to, pa ih vrate u Ameriku, pa oni ne znaju da su zaraženi, pa onda oni to tamo šetaju okolo dok ne završe u bolnici, ali se niko nije zarazio od njih. Znači, da je ebola virus koji je, pretpostavljam, isto njihov pokušaj da naprave nešto tako ubojito, bio neuspeo. E sad, da li će s ovim uspeti, pa molimo Boga da ne uspeju. Znate, ali kako da vam kažem, po Božijem dopuštenju se sve događa. Ako oni to uspeju, znači da mi nismo bili dovoljno dobri, da mi nismo bili dovoljno verni. Znači, pogledajte samo kakav test je bio ovaj COVID. Znate, vi imate ljude koji idu u crkvu sa maskama, neće da celivaju ikonu, neće da se pričešćuju zato što navodno može u svetoj pričesti da bude virus, što se nikad u istoriji nije dogodilo. Znate, ljudi se pričešćivali i kad je bila kuga i kad su bile kolere i šta ja znam koje sve ne zarazne bolesti koje su nekad bile opasne. Znate, bojim se da nismo položili taj ispit, znate. I mi moramo sada da se ozbiljno posvetimo tome, mi moramo ozbiljno da radimo na tome da se vratimo Bogu i da ga mnogo molimo za oproštaj, znate. Jer ako to ne budemo učinili, ako od tog ne krenemo u ovom času, bojim se da će po Božijem dopuštenju zaista da se pojavi taj HXN12 i da će pomoriti pola sveta. Znači, mislim, to je jedan jezivi scenario koji sad mnogi bi voljeli da ja to nisam rekao, ali ja to jednostavno moram da kažem, jer to je činjenica, to je nešto što nas čeka. Znate, ako se ne desi čuda, znate, ako ta ruska vojska ne učini neko čudo i ne razbuca celu tu ekipu i ne završi tu priču sa tim biološkim agensima za sva vremena. Znate, to je sad jako osetljivo pitanje. Znate, ovi su radili na 20 različitih patogena. Znači, oni su radili, i danas sam saznao da su radili i na nekoj najnovijoj generaciji tuberkuloze, neka tuberkuloza koja je rezistentna na sve do sad poznate lekove, i da bi ta tuberkuloza bila jednako smrtonosna kao i ona predratna koja je pokosila silne ljude. Znate, tako da praktično je bilo čudo preživeti tuberkulozu pre rata. Koliko ja znam, mislim, koliko se sećam tih priča i tako, ali jednostavno nije bilo leka. Znate, sad imamo te neke antibiotike koji deluju na tuberkulozu. Tuberkuloza se inače pojavila zadnjih godina i ovde kod nas, samo što mi to ne znamo, jer to nam niko ne priča, ali hoću reći da tuberkuloza je jedna priča, ali tu su se pojavljivali i antraks i kuga opet. Ali pazite, sve to što ja pominjem, nije to antraks, to je opet updateovani antraks koji će imati mnogo pogubnije dejstvo nego onaj klasični za koji mi znamo i tako dalje. Znači, sve to što su oni radili tamo, gde su uhvaćeni na delu, inflagranti, što bi rekli pravnici, sve to što su oni radili, oni su, kako da vam kažem, provaljeno je šta su radili i provaljeno je šta im je bio cilj. Znate, ako ti na pet mesta radiš jednu istu stvar sa ciljem da pobiješ, ne znam, milijarde ljudi, pa zašto bi ti ja verovao sad da si na onom tamo mestu drugom pravio vakcinu
ne znam ni ja, da spasiš čovečanstvo od multiple skleroze, na primjer. Mislim, ima puno tih bolesti koje su opasne, da kažemo, neizlečive ili teško izlečive i tako dalje. Znači, ni u jednoj od tih laboratorija ja mislim da se nije događalo ništa pozitivno. Sve što se događalo, događalo se samo sa ciljem da nas što više saseku, da što manje bude ljudi na planeti, jer je Bill Gates rekao da to tako treba. A opet, evo sada se malo vratimo i na tog Bill Gatesa. Pogledajte šta mi radimo. Znači, kad ja kažem borba, ljudi, borba, borba, borba. Ne mislim ja opet po hiljaditi put kažem, nije borba samo uzeti pušku pa izaći na ulicu, pa rokati okolo. Ne, borba je, znate šta je borba? U ovom trenutku pokušajte svi koji možete da ubijete Windows na svom računaru, napravite backup, naravno prvo sačuvajte sve fajlove, podatke i tako dalje, ubijte Windows i pređite na Linux. Ako bi to uradilo 2 miliona Srba, taj Bill Gates bi se ozbiljno zapitao šta se događa. A ako bi to uradilo 1 milijardu Kineza, onda bi Bill Gates već počeo polako da propada. I ne bi mu više palo na pamet da se bavi ni virusima, ni vakcinama. Jer bi gledao kako da preživi. Znate, u tom svetu bogaćenja, pogotovo tog brzog bogaćenja kako je to kod njega došlo, isto tako brzo se i ostaje bez bogatstva. Znači, samo makazice dođu, preseku žičicu i gotovo, nema struje. E, da li ste vi spremni da to uradite? Znam da Linux je težak za savladati. Ima i nekih onih koji su user friendly, koji mogu relativno lako. Za ljude koji se bave samo malo mrežama i tako, dopisivanjima nekim i tako dalje, Linux je pravo rešenje. Znate, instalirate te osnovne programe i samo terate. I on je potpuno bezbedan. S druge strane, znači, ne postoje skoro nikakvi virusi registrovani koji rade pod Linuxom. Pazite samo, obratite pažnju, nekoliko distribucija Linuxovih je kupio Bill Gates. Znači, treba se raspitati prvo oko toga čija je distribucija, a ovi momci koji se bave time, oni jako dobro znaju. Linux je jedna družina, velika družina, čak i kod nas ovde u Srbiji, gde se ljudi međusobno po forumima i šta ja znam konsultuju, tu okupljaju, razmenjuju iskustva i tako dalje. I verujte mi, svaki od njih će vam pomoći besplatno čak ili možda uz neku simboličnu naknadu da vam instalira Linux, da vas obuči oko osnovnih stvari. Mada je u principu sve isto kao kod Linuxa i svi fajlovi koji su vam sačuvani u Linuxu, ostaće, koji su sačuvani u Windowsu, radit će vam i pod Linuxom. Znači svi Wordovi dokumenti, njih ćete otvarati, samo sad ne više u Office-u, nego OpenOffice.org, koji je osnovni program tog tipa, koji sadrži sve što ima i Windows Office. Znači i Word, i Excel, i Access, i PowerPoint, i to samo pod malo drugačijim imenima. Imate odlične programe za obradu fotografija, za obradu videa, muzike, i to obično bude sastavni deo Linuxa. Znači, ne morate to naknadno da instalirate. To vam je već tu. Znači, samo sve što treba da uradite jeste da nađete nekog momka koji će biti raspoložen da vam pripomogne oko toga, da vam izinstalira sve što treba, pa da probamo na taj način da malo zavrnemo uši Bill Gatesu, bez obzira što su ovde kod nas uglavnom sve piratske kopije, ali ne zaboravite, on skida podatke sa vašeg računara. On ima pristup vašim računarima, on ima pristup vašim podacima i svemu što vi čuvate na računaru. Uskratite mu to i on će ostati hendikepiran. Znači, samo tako možemo da napravimo Bill Gatesu veliku štetu. I to treba širiti, pogotovo vi mladi koji imate ljude poznanstva po celom svetu, koji se družite sa ljudima sa svih kontinenata. Hajde da pustimo tu bubicu, da pustimo malo na net i da probamo, da sondiramo teren, da vidimo šta će se dogoditi ako mi počnemo
da sve manje koristimo Windows, a sve više Linux. I verujte mi, ubeđen sam da će se osetiti i verujte mi, ubeđen sam da će čak i ova naša vlast koja je potpisala još u vreme Zorana Đinđića ugovor sa Microsoftom, gde su oni otvorili firmu odmah na Dorćolu, kad niko još nije, nijedna zapadna firma još nije došla, bila u Srbiju, u Beograd, oni su već imali firmu dole, Informatika se zvala, ne znam ko ih sad zastupa i da li su pod svojim imenom, ali u svakom slučaju, budite sigurni da će ga jako zaboleti ako bude 2 miliona Linuxa u Srbiji. Poslušajte me, i ajde već jednom konačno da krenemo u neku borbu. Jer ja sam rekao, ako borba ne krene pre proleća, nastradali smo. Proleće je sutra. Dajte sebi vrlo malo vremena i molim vas, krenite što pre u akciju. Što pre isečemo te barabe, to ćemo pre moći da se vratimo normalnom životu. Jer oni ne odustaju, vidite i sami. Pogledajte statistiku. Stagnira. 2000 obolelih svaki dan. Ne smanjuje se više ta cifra, ali zato su nas pre 3 dana zasuli od ozgo sa neba čistim grafenom. Jel pogledajte, skinite sa nekih kola, uzmite malo neku karton i nešto, pa skinite na papir malo i ponesite magnet. Pa pogledajte kako mrdaju oni tamo, ona saharska, onaj saharski pesak. Znate, taj saharski pesak, on je sav od gvožđa. To cela Sahara je gvozdena u stvari, samo što vam to još niko nije rekao. E, pa probajte to, pa ćete da vidite onda, uverit ćete se da to nema nikakve veze sa peskom iz Sahare, nego da je to jednostavno grafen koji je posut za one koji nisu vakcinisani. Znači, mi koji nismo vakcinisani, mi treba toga sada da se nagutamo, pa će oni nama to još servirati kroz razne druge stvari, kroz hrane, kroz pića, kroz vodu, kroz vazduh u krajnjoj liniji i tako dalje. Tako da moramo krenuti odmah da delujemo. Moramo im iseći grane na kojima sede. Znači, ne mi da sedimo kao što smo do sad radili. Mi smo do sada sekli grane na kojima mi sedimo. Ne, secimo im grane na kojima oni sede. I to je realno. Pazite, to je realno. Kad bi 5 miliona Srba prešlo na Linux, onda bi to bio već žestok udarac. I to bi odjeknulo u svetu. I to bi sve svetske agencije javile. Znate, da više, Windows više, kaže, ne postoji u Srbiji. Postoji, naravno. On će postojati u vladinim ovim svim i kancelarijama i ministarstvima i šta ja znam, zato što je takav ugovor potpisan. Ali, mi kao privatna lica, mi kao obični ljudi možemo da napravimo haos sa Bill Gatesom. Verujte mi i verujte u Gospoda i vratite mu se što pre. Hvala vam na svemu i čujemo se, da će Bog, iduće nedelje.